Naučili smo da sebe kritikujemo u svojoj glavi kako bismo postali bolji. Kao to je za naše dobro. To nije za naše dobro. To će učiniti da se osjećamo loše. Pravi način kako da napredujemo i da sebe učinimo boljim, da napredimo svoj učinak, ono što možemo da napravimo i da postignemo. Pravi način je da pred svaku odluku se zaustavimo i da razmislimo kako mogu da donesem još bolju odluku. Svaku malu, u toku dana donosimo milion malih, one su bitne, ali ih zovemo malih. Naprimer, da li ću sada na Instagramu da provedem sat vremena? To je bitna odluka. Umesto te odluke treba se zaustavimo i kažemo, umesto da se kritikamo, eto sad si 30 minuta na Instagramu, sram te bilo, ćeš i sutra tako, to je glas u našoj glavi. Umesto toga, zbog čega ćemo se osjećati loše, ono što je bolje za nas je da stanemo i pitamo se, u ovom momentu, koja je bolja odluka za mene da učini me boljim? Bolje da pročitam neku knjigu koja će mi pomoći, bolje da odem da izmeditiram, bolje da odspavam, bolje i da istreniram 30 minuta. Tako ćete u stvari stvarno unaprediti sebe, a kritiku isključiti.